Danas smo se okupili ovde da proslavimo prvi rođendan škole Mamin san. Škola Mamin san kada je počela sa radom pre godinu dana, bila je ideja da to bude jedna mala škola u kojoj sam ja imala nameru da vodim psihofizičku pripremu trudnica za porođaj i da to bude neki moj put gde bih ja radila ono što volim. Međutim, škola je vremenom postajala sve veća i veća. Trudnice su prepoznale moju ljubav prema poslu i kako je ta ljubav rasla, tako je rastao i moj posao. I onda sam se sa školicom prebacila na jednu drugu lokaciju i dobila sam da vodim besplatnu školu roditeljstva pri opštini Novi Beograd, što je ovako posebno doprinelo mom uspehu i ja sam im zahvalna zbog toga, na poverenju koje su meni ukazali da vodim školu, jer nije to mala stvar, s obzirom da sam ja i mlada i da je vreme tek ispred mene. Trudit ćemo se vremenom da naša škola bude sve veća i veća i da budemo na što više lokacija. Evo danas, kako vidim da pristižu veliki broj trudnica, jako sam srećna, znam da radimo pravu stvar i hvala im na ukazanom poverenju, kako trudnicama, tako i mojim saradnicama. Danas je koncept predavanja takav da smo jednaku pažnju posvetili porodiljama koje su prošle kroz našu školu i trudnicama, pa su nam teme podeljene na ginekološke i pedijatrijske. Temu vodič kroz trudnoću danas će predstaviti dr. Igor Plješa. Sa nama je danas i doktorka Marija Barać iz Nikola Tesla centra, kao i dr. Radovan Lukješević, pedijatar sa Instituta za majku i dete. Najavila bih još i našu nutricionistu, Živku Vlajković, koja je inače i saradnik naše škole. Ona će pričati o pravilnoj ishrani odojčadi. Verujem da će predavanja svima biti podjednako zanimljiva. Kasnije je planirana tombola gde će naše trudnice moći da dobiju lepe poklone od naših saradnika i planirana je rođendanska torta. Ja sam Danka Todorović, predsjednica udruženja Mamin san. Dragi prijatelji i saradnici, čast mi je što prvi rođendan svoje škole roditeljstva obeležavam upravo sa vama, uglednim predavačima, dragim kolegama. A posebno mi je drago što među vama ima mnogo žena sa kojima smo zajedno prošli put do porođaja. Škola Mamin san bila je jedna mala škola kada je počela sa radom i moram da priznam da nisam mogla ni da sanjam da će samo za godinu dana ovoliko da poraste. Trudit ćemo se iz godine u godinu da budemo sve bolje i naša Mamin san zajednica bude sve veća i veća.
Ne mogu rečima da opišem koliko mi je srce puno kada vidim moje porodilje sa svojim bebama, srećne i zadovoljne, jer tada znam da smo na pravom putu. Još jednom, želim vam svima dobrodošlicu. Ostanite do kraja, jer vas do kraja čekaju lepa iznenađenja, tombola i rođendanska torta. Sada bih dala reč pomoćniku sekretara za zdravstvo grada Beograda, gospodinu Jovanu Kneževiću. Hvala sekretarijatu što podrži svaki naš događaj. Izvolite. Kao što i mi u gradu Beogradu odnedavno smatramo, jako je bitno podržati svaku vrstu edukacije, svaku vrstu, da kažemo, naučnog objašnjenja, praktičnog objašnjenja, kako omogućiti jednostavno zdravi život, lakši život svim našim sugrađanima, a pogotovo onom najvažnijem, da kažemo, aspektu, a to je onaj aspekt gde, nažalost, i grad Beograd i Republika Srbija imaju problem, to je problem nataliteta. Tu, naravno, ogromnu ulogu igra onaj problem neznanja. Naravno, što se kaže, znamo o kom se neznanju tiče. Tiče se jednostavno o neznanju da kako održimo porodicu u ovom teškom, da kažemo, finansijskom trenutku, a da to bude jednostavno kao što je nekada bilo, kada nije bilo novca, adekvatno uspešno i adekvatno srećno. Danas ljudi smatruju, valjda došla su neka egoistična vremena, da nema novca imati, jednostavno da je nemoguće imati više od jednog deteta, dva deteta i da to jednostavno ne može finansijski da se isprati. Ali da vas ne gnjavim u suštini tim nekim problemima, meni je drago što vidim da svi vi ste odustali od te ideje i jednostavno idete tim putem, da li je prvo, drugo, treće, ne znam koje god, da je što je veći broj. Ja vam čestitam i želim da bude još jedno, jer kažem što nas je više, to znači da jednostavno dajete podršku prevashodno svoje porodici koja se uvećava, jer će vama biti lakše nekada, a na kraju i državi i ovom gradu. I kažem, sasvim sigurno, jednostavno shvatili ste, kao što smo i mi shvatili, da škole kao što je ova, jednostavno imaju ogroman značaj, jer ćete vi daleko lakše i, da kažemo, sigurnije, ako ništa ono, mentalno sigurnije ući u, da kažemo, taj bitan trenutak samog porođaja, a i pre njega. Ja kažem, jako je bitno da li je majka i vi zajedno sa njome, kažem, ja isto uskoro očekujem da postanem ponosan otac, pa mogu vam reći, nije mi svejedno, jesam u zdravstvu i svašta nešto znam i možda imam neke veće mogućnosti nego drugi, što bi neki rekli, veze. Ali verujte mi, nije mi svejedno, kao što sigurno nije ni vama, jer jednostavno moja supruga prolazi kroz nešto što ja, eto, prvi put se suočavam s time. Nije mi lako, a mnogo mi je lakše kada postoje neki ljudi koji mogu na jedan lep, profesionalan i naučno dokazan način da obrazlože kako, da kažemo, taj put može biti lakši, udobniji, nasmejaniji, srećniji. Ja kažem, meni je značilo, verujem da znači i vama. I ja kažem, neću mnogo da dužim i da vam oduzimam vremena, ja lično sam prezadovoljan. Grad Beograd će davati svakoj individu i svakoj organizaciji ovog tipa podršku, želimo da nas je što više. Tanki se zahvaljujemo za svaki minut uloženog vremena, truda, što razgovara sa vama, što vam pomože, što je jednostavno online dostupna, telefonski dostupna, uživo dostupna, što je vrlo vedra osoba koja je uvek raspoložena da se nađe na usluzi, jednostavno svima vama, da vi budete zadovoljni, zadovoljne prevashodno, srećni i naravno na kraju uspešni roditelji, jer mnoštvo onih saveta, kažem, ja verujem to da dame daleko bolje znaju, ja to onako što se kaže iz neke muške perspektive gledam, deluje krajnje korisno. Za mene, sjajno, kažem, na prvom mestu što znam i druge ljude, a i svoju suprugu, jednostavno mirniji smo, znamo u kom pravcu to ide, ne moramo da koristimo neke druge servise koje grad Beograd, što se kaže, pruža ujedno, kao što je, na primjer, ajde sad izgleda kao reklama, ali zaista nije, kao što je Halo Beba, ali mogu reći sve ovo zajedno. Znači, neki servisi kao Halo Beba, ove škole, roditeljstva i još neki drugi servis jednostavno će nam omogućiti upravo u tom cilju da jednostavno porastemo brojem, a da ne bude to samo kvantitativni rast, nego i kvalitativni, da jednostavno od dana jedan, pa što se kaže do posljednjeg dana, jednostavno vi kao roditelju, dokle god postoji vaša uloga kao roditelja, jednostavno ispunite ta očekivanja, to jest da to dete izvedete na najbolji mogući put i da mu pružite onu osnovu da bi on mogao da se nadogradi najbolje moguće. Toliko od mene, izvinite što sam uzeo ovoliko vremena, ali zadovoljstvo mi je što sam ovde, a nadam se i vama. Prijatno. Hvala puno na divnom govoru. Naš program danas će otvoriti male princeze iz baletskog studija Princeza, naše divne balerine Milene Rašuo. Princeze, izvolite.
Čast da najavim, doktor koji je vodio moju trudnoću, kojeg mnogo volim i mnogo mu verujem, doktor kojem sam zahvalna jer je bio uz mene onog trenutka kada sam imala dilemu da li da otvorim školu ili ne. Hvala puno na podršci mom dragom doktoru Igoru Plješi. Izvolite, doktor. Hvala Danka na ovom lepom uvodu. Imam izuzetnu čast i zadovoljstvo da se nalazim ovde pred budućim mamama, ženama koje su već mame, da malo porazgovaramo o nečemu što je mnogo lepo i što u suštini treba da imam prelepih 9 meseci, 40 nedelja, 280 dana i kako god to ko vodi, u koji treba da dočekamo jedan trenutak koji je stvarno predivan. Postoji ona kultna priča o pokojnom Banetu Vukašinoviću i profesoru Mladenoviću koji još uvijek žive na svoju sreću. I vi ste pameti, kada profesor Mladenović izlazi iz operacione sale, a Bane Vukašinović tako sa užarbanu trčar i kaže: doktore, kakav je to će biti majka? A profesor Mladenović tako kako ga Bog dao spontano kaže: nemam pojma. Tako da, sa te strane, ne znamo kako to izgleda proći kroz to, ali znam kakav je osjećaj kada se stvori novi život i kada ta beba zaplače u porođenoj sali, kada je uzmete u ruke, kada je mama dobija na grudi. To je stvarno prelep osjećaj i ja se osjećam divno, osjećam se dva puta kada su se moje ćerke rađale, a osjećam se divno i kada se rađaju druga deca. I to je stvarno jedan prelep osjećaj koji ćete, ako niste iskusili, iskusiti i vidjet ćete da sam možda donekle bio pravo, sigurno jesam. Današnje predavanje koje, kako smo dogovorili sa Dankom, se zove Putovanje kroz trudnoću. Pokušat ću da na ne mnogo naučni način, više kroz jedan način koji je, da kažemo, približan vama i više kroz priču, a manje kroz slajdove, da prođemo kroz tu našu trudnoćicu od onog početka pa do samog kraja. Od ovog trenutka, kada nastane ovulacija i 0. dana, 14. dana, i dve ćelije, vi za nekih 15 godina dok se okrenete, dođete u situaciju kao ja što sam došao pre neki dan, da mi ćerka ima 15 godina, da je pratila na malu maturu, da imamo, kako kažu, frku i ludilo oko šminkanja, frizure, cipela, gde ćemo, šta ćemo, kako ćemo, a onda se setim slike da sam je držao u naručju da imala 3850 grama, ko danas se sećam, kada se rodila. E isto tako, ćete vi to primetiti da od one dve ćelije, dok smo se okrenuli, dobijete ovako jednu osobu odraslu koja je potpuno ispuni život. Hvala, doktore. Drage trudnice, sada ćete imati priliku da čujete koji su to proizvodi koji će vama biti prva pomoć posle porođaja. Kako pravilno da negujete ranu i još dosta korisnih saveta dobit ćete od naše drage Ane Vukašinović, predstavnice kompanije Vedra International. Dobar dan svima, ja sam ovde danas ispred kompanije Vedra International, farmaceut i stručni saradnik u kompaniji. Inače, kompanija Vedra International osnovana je 2013. godine u Sofiji i princip rada kompanije zasniva se na partnerskim odnosima sa inovativnim farmaceutskim kompanijama koje Vedra International zastupa na tržištu Bugarske, Rumunije, Makedonije i Srbije.
Kao što je i doktor Bješa rekao, svaka zdrava trudnoća završava se porođajem i ono što će vam najbolje babice škole roditeljstva Mamin san objasniti, to jest najbolje će vas edukovati kako na najbližniji način proći kroz sam porođaj, a tako isto nam je bitno i onaj period nakon porođaja, odnosno bitna nam je nega porođajne rane, nega epiziotomije, nega carskog greza, nega bradavica u toku dojenja i naravno nega bebine kože. Školu roditeljstva organizujemo u opštini Novi Beograd, a psihofizičku pripremu u Bulevaru Zorana Đinđića, u blizini arene i u dinamik centru na Dorćolu. Ja sam išla u školu roditeljstva i na psihofizičku pripremu kod Danke i jako sam zadovoljna onim što sam naučila. Mogu reći da sam ja onako i štreber po prirodi, tako da sam želela da se opskrbim svim znanjem i informacijama koje mogu. I mogu reći da sam sve što sam htela da dobijem od škole, od pripreme i dobila. Ja se zovem Tamara, ovo je Milica, koja puni za koji dan 6 mjeseci. Ona je Danku upoznala, još je bila u stomaku neki 7. Torine, bilo je 6,5 mjeseci, kad smo mi upoznali Danku i njenu školicu. Šta je bilo? Evo ruka. Ja sam bila onako, ajde da kažemo, između strepnje i optimizma. Malo više radila strepnja, zato što je ovo prva beba. I kod Danke u školici smo se prosto, da kažemo, pustile, sve drugarice i ja. I od neke 26. nedelje do kraja smo se družili sa Dankom. Ajde, pile. Pošto mi je ovo prve trudnoće, prvo sam krenula u školu za školu roditeljstva u opštini Novi Beograd, u njihovoj prvoj grupi i pravo da vam kažem, pomoglo mi je puno, se smirila i naučila gomilu stvari. Sam prvi put čula i videla i nekako me natralo da se fokusiram na to da porođaj nije ništa strašno, da trudnoća nije ništa strašno i da je potpuno okej biti mama. A onda sam posle toga, pošto sam upoznala Danku relativno dobro, rešila da krenem kod nje na psihofizičku pripremu i te vežbe su a must have za svaku trudnicu, tako da toplo preporučujem, što više to bolje, koliko za fizičko zdravlje, a toliko i za to da znate šta su moguće opcije, šta su moguće komplikacije i nekomplikacije, šta je normalno, nenormalno u porodilištu. I meni je super, ja idem do kraja, još 5 dana mi je pa do roka, tako da još jedan čas imam sigurno. Ako neko želi da se prijavi za besplatnu školu roditeljstva, to može učiniti tako što će doći sa ličnom kartom na servisni centar opštine Novi Beograd i prijavite se za školu. Hvala Ana. Budući roditelji često dobijaju upite da li planirate da sačuvate matične ćelije, a oni koji su postali roditelji, a nisu sačuvali ćelije, imaju dilemu da li smo trebali da sačuvamo ili zašto nismo. Upravo sada možete rešiti sve dileme i doneti pravu odluku da se da obezbedite zdravlje svoje dece. Za danas vas će govoriti predstavnik kompanije CryoSave, gospodin Ivan Jevković. I da ga slaviš još jedno 100 godina. Tako je. Dobar dan svima, moje ime je Ivan Ivković, ovdje sam ispred kompanije CryoSave, najveće evropske porodične banke matičnih ćelija. Razmenit ćemo kratko i jasno par informacija o matičnim ćelijima, gde su danas, gde će biti sutra i malo informacija o CryoSave-u, pa ćete posle toga moći nešto i da me pitate. Šta su to matične ćelije? Jedno zanimljivo pitanje, znači znate da u organizmu ima preko 200 tipova ćelija koje imaju svoju neku specifičnu građu i neku svoju specifičnu funkciju, grade tkiva, organe, sisteme organa, na kraju krajeva čitavi organizam. Ono po čemu su matične ćelije specifične i jedinstvene, to su sposobnost samoobnavljanja i specijalizacije, odnosno mogućnost da se pretvaraju same u sebe. Ko je dugmenci? Ne, ko je za laser? A evo ga, da. Sposobnost da proizvodi samu sebe ili bilo koju drugu vrstu ćelija u organizmu. Matične ćelije se dele na embrionalne i adultne matične ćelije. Adultne matične ćelije mogu biti hematopoetske i to su matične ćelije koje se nalaze u krvi pupčane vrpce i mezenhimalne matične ćelije koje se nalaze u tkivu pupčanika. Vi znate da u Srbiji po zakonu zabranjeno prikupljanje, odnosno izvoz tkiva, tako da se tim delom priče nećemo ni baviti. Bavit ćemo se hematopoetskim matičnim ćelijama, odnosno onima kojima se nalaze u krvi pupčane vrpce.
Sada će vam se predstaviti primarius dr. Radovan Lukešević sa Instituta za majku i dete. Izvolite, doktore. Dobar dan. Ja sam dr. Radovan Lukešević, radim u Institutu za zdravstvenu zaštitu majke i deteta sa Novog Beograda. Poslednjih 15 godina bavim se urgentnom pedijatrijom, od toga oko 5 godina na odeljenju intenzivne nege, a poslednjih 10 godina u hitnoj službi instituta. Hteo bih pre nego što krenem sa izlaganjem da se zahvalim na pozivu da učestvujem aktivno u vašem prvom rođendanu i da vam poželim sve najbolje i da postanete mnogo veći nego što ste sada. Na osnovu mog iskustva i mog dosadašnjeg rada sa decom i u hitnoj službi, postoje više problema koje vas muče i koje će vas možda mučiti. Ono što sam ja hteo da izdvojim, to su dva problema. Jedan je povišena telesna temperatura, a drugi je grčevi kod beba, odnosno infantilne kolike. Pre nego što krenem, reći vam samo da kroz našu ambulantu u toku jedne godine prođe oko 35.000 pacijenata. Ako vam kažem da je od tog broja negde od 45 do 50% dece sa povišenom telesnom temperaturom, onda vam je jasno zašto sam izabrao ovu temu. Pre nego što krenemo, trebali bi da kažemo šta je to u stvari povišena telesna temperatura, odnosno da definišemo taj problem. Ako se meri aksilar, odnosno ispod pazuha, svaka temperatura koja je jednaka ili veća od 37,5 stepeni, smatramo povišenom telesnom temperaturom. Ako se meri rektalno, na čelu ili uhu, iznosi jednaka ili veća od 38 stepeni, ili merena oralno, veća ili jednako od 37,8 stepeni, smatramo povišenom telesnom temperaturom. Naravno, ova merenja mogu biti i ograničena, u smislu da temperatura izmerena u uvu zbog bubne opne, preko bubne opne, nije pouzdana kod dece koja su mlađe od 6 meseci, a oralno merenje temperature se ne sprovodi kod dece koja su mlađe od 5 godina. Naravno, ne treba ići na prvu loptu. Ako izmerite ovako temperaturu i uvidite da je ona povišena, treba sačekati 20 do 30 minuta i ponoviti merenje i nakon toga videti da li se zaista radi o povišenoj temperaturi. Prvenstveno je bilo bitno to što smo bile ovako opuštene, znači psihički, drugo što smo fizički naučile da se lepo krećemo, da ne budemo stalno, da kažem, statične. Radile dosta vežbica disanja koje su nam bile izuzetno bitne na porođaju. Dosta smo se kretale, što je opet bilo bitno za lakši porođaj. Kasnije smo, nadam se, vidi se, povratile našu liniju sve redom. A najbitnije je to što nismo imali nikakvu ni blizu depresiju, što je jako važno, jer nam je to bilo bitno za naše bebe, da budemo za njih zadovoljne i lepe. Prva stvar, jako mi značilo što sam pričala sa stručnjacima, što sam dobila informacije iz pravih izvora, što nisam slušala neke rekla kazala priče, što nisam se opterećivala onima što se može naći na internetu po forumima. Tako da mislim da to doprinosi da budemo smirene u trudnoći, da uživamo, da se ne opterećujemo glupostima. A na psihofizičkoj pripremi sam naučila kako porođaj izgleda, šta mogu da očekujem. I to smo prolazile svaki čas, tako da sam naučila to na pamet. I kada je sam porođaj krenuo, sve sam znala šta očekuje, koji je sledeći korak. I mislim da, eto, meni lično je to jako značilo, ne znam da li i ostali dele moje mišljenje. Došla sam sa suprugom na poziv kumova koji su prvi krenuli na neka predavanja, pa smo onda krenuli zajedno sa njima i njima i nama je prva trudnoća. Nismo imali pojma ni o čemu, tako da smo hteli ono, barem nešto, neke sitnice koje će valjda puno značiti, da čujemo iz prve ruke od nekih ljudi koji su tu i koji su pričali šta je treba, kako da se radi i naravno od stručnjaka koji su držali predavanja. Mislim da su mahom sve mame bile prve mame koje su došle u školu i tjeste, ove su druge pravi da sve znaju, verovatno. Ali generalno znači da budeš sa ljudima koji te razumeju, nekako 5 minuta vremena ljudi s istim problemima, ali naprosto imaš neke probleme koje nikad ranije nisi imao.
tako da je to jako lepo. A i super je bilo, ne znam, kad sam ja radila tu školicu roditeljstva, bio je neki tata kome je žena naprasno završila u bolnici, morala da ostane sigurno jedno mjesec dana, ali on je nastavio da dolazi svake nedelje, jer mu nekako osjeća se strašno prijatno sa nama. Tako da, znaš, napravili su zajednicu malu koja je tu, otko znam, ubedite da ima solidarnost. A sada bih htjela da najavim jedno predavanje koje će vam biti posebno zanimljivo. Predavanje naše doktorke Marije Miletić-Barać. Ona je saradnik Nikola Tesla centra i magister endokrinologije, zaposlena na Institutu za endokrinologiju Kliničkog centra Srbije. Doktorka, izvolite. Dobroveče. Dankice, srećan rođendan, Tatjana. Hvala na vašoj divnoj energiji koju nas zapljuskujete. Želim vam sreću i samo nastavite. Dalje, vi ste naše moderne heroine u ovom poduhvatu. Hvala što si me ovako lepo predstavila. Ja sam imala zaista sreću da, imala sam sreću da radim kod profesorke Svetlane Vujović koja se bavi fertilitetom i mogu da se pohvalim da imamo puno bebe iz jako teških situacija i prosto se nametnulo kao prirodna potreba kada se tako dugo željene bebe dobiju da im omogućimo i dalji razvoj u smislu maksimalnog kapaciteta. Dr. Ranko Rajević je naš kolega, također internista, a Uroš Petrović, vjerovatno znate, je inače tehnolog po struci, ali i književnik i fotograf. I oni su osnovali ovaj Nikola Tesla centar. Ali kako je došlo do toga? Zapravo, sam Nikola Tesla sistem učenja se samo zasniva na najnovijim znanjima iz neurofiziologije i povratku nekoj intuitivnosti i prirodnosti koju su naši roditelji imali. Šta se dešava zapravo? Sama geopolitika je donekle uslovljena, hajde da kažem, neuronaukama. Ali evo vam jedan interesantan primjer Huseina Bolta koji je, da kažem, izazvao veliko interesovanje zbog brzine kojom trči i fiziolozi su ispitivali njegove mišiće. Naravno, svi Jamajčani imaju veći procenat tih nekih beta vlakana koja daju neobičnu elastičnost u odnosu na belu rasu. Međutim, Usain Bolt, njegovi mišići ni na magnetnoj rezonanci ni na drugim elektrofiziološkim ispitivanjima nisu pokazali razliku u odnosu na druge Jamajčane koji se bave ovim sportom. I onda su razgovarali sa trenerom i trener je otkrio jednu vrlo interesantnu stvar. Usain Bolt je bio mlađe dete u porodici i naravno negiran. Stariji brat je sa svojim drugarima igrao fudbal, oni su imali kuću na brdu i dozvoljavali su mu da se igra sa njima samo ako trči po loptu. Da im dohvati, da ne upadne u okean, može da se igra. I on je 3-4 sata dnevno provodio, trčao je niz brdo. Mi znamo da je za sprint najbolji trening trčanje niz brdo, opet ravnoteža. Vežbao je 3-4 sata trčanje niz brdo i uz brdo da bi mogao da učestvuje sa starijom braćom. Dakle, ovo je jedan od primjera rane stimulacije kao osnove budućeg uspjeha. Naravno, ovo je za njega bila igra. Znači, ja sada moram prosto da se ograničim i da kažem, to ne znači da sad neko od nas kaže, ovaj mužu moj vidi ovaj naš kako je sjajan, ajmo da bude najbolji teniser, najbolji atletičar, pa mama uzme zviždaljku, trči. Mislim, apsolutno ne, apsolutno ne, nego da učimo da deci predstavimo sve kroz igru i da se igramo i mi na taj način. Jako je lepo što vlada pozitivna atmosfera, a za mene je jako bitno, kad si pozitivan, to je jako zarazno i onda prelazi onako, a Danka ima izobilja pozitivne energije koja prelazi i na nas i na naše bebe. I interesantno je da su nam sve bebe vrlo pozitivne, vrlo dobre i mislimo da je to zato što smo slušali i Danku u stomaku, a i mame su slušale Dankine savete. Mislim, evo ovo što je pričao ovaj doktor pedijatar, mislim ono, znači treba čuti oko grčeva, oko temperature i tako dalje. Mislim sve to može da se pročita, ali nekako je bolje kad čuješ od nekog direktno nego da sad ja sednem i čitam i ono, tražim ko je izvor najpouzdaniji i tako dalje i tako dalje. Tako da, znači će valjda. I mogu reći da posle te psihofizičke pripreme sam imala Danku nekako u mislima na samom porođaju. Tako da kao da dobijete neku podršku ne samo tokom trudnoće, već i na samom porođaju. Tako da sam ja prezadovoljna. Naučili smo dosta o samim, da kažem, ajde što se kaže, samog predporođajnog momenta u smislu šta nas sve čeka tamo na licu mesta.
naučili smo dosta i šta nas posle čeka, od dojenja, slačenja, kupanja. Danka se trudila da nam to svesrdno objasni i mi smo to samo primjenjivale. Jako je bilo lepo što nas je obišla posle toga, sve smo to primenili u praksi i prosto nadamo se drugoj bebi čim pre. Hvala lepo. Dobro večer svima, Danka me je lepo predstavila, hvala joj, a ja sam jako srećna što ste imali strpljenja da sačekate ovo moje predavanje. Naravno, ja ću ispoštovati vreme koje mi je dato i svi zajedno onda idemo na tortu. Kao što je Danka rekla, posebno mi je čast što sam saradnik škole roditeljstva, a ne samo što imam priliku da vam pričam kao danas o ishrani od očeta, tamo pričam o ishrani o dojenju, o ishrani dojilje, ako treba o ishrani u trudnoći, ali zašto kažem da mi je posebna čast? Zato što kroz ovu školu roditeljstva imam priliku ili data mi je šansa da neku svoju malu misiju koju ja tako nazivam povratak prirodi mogu da prenesem, da kažem, i na opštinu Novi Beograd pored Zemuna u kome ja živim i radim. O čemu se tu radi? Zapravo sam videla još pre 20 godina kao nutricionista da se jako udaljavamo od prirode, odnosno ja kao nutricionista da sve više jedemo tu neku neprirodnu hranu. I kao što ste čuli prethodne predavače, posebno doktorku Mariju Barać, koja je pričala o razvoju mozga, o stimulaciji i tako dalje, sve je to sjajno, sve je to fenomenalno, ali taj mozak treba i nahraniti. Mozak prosto ne može da funkcioniše bez glukoze koja mu je neophodna. Isto tako, vi možete nepravilnom, da kažem, ishranom da poremetite razvoj mozga, o čemu zapravo više govori jedna moja druga knjiga o deci preko godinu dana, jer se, kažem, samo nadovezujem na tu priču, mozak razvija do pune dve godine. Danas ću vam upravo pričati o ishrani samo od dojčeta, jer danas je prvi rođendan ove škole, a mi ćemo pričati o tome kako vi da hranite svoje bebe od rođenja pa zapravo do prvog rođendana. Još kada sam bila mala, imam sestru koja je 9 godina mlađa od mene i kad se ona rodila, išla smo po nju u bolnicu. Ja sam je pitala, mama, kako se zove one tete što su nam dale seku? Ona je rekla, to su babice.
E tada sam još rešila da ću biti babica i od tada još sam znala da ću u budućnosti raditi sa trudnicama i da ću tome biti maksimalno posvećena. Tako da se ta moja želja održala do danas i posebno sam zbog toga ponosna.